した今。でか。Evo me, tu sam. Ova lepa šuma ovdje.
vidio. Daj vi. Koliko je bilo? Baš je jedno. Evo ja. Evo ti ovaj. Pa veri je. Uberi je. Uberi je, aj tvoje. Ajde, uberi. Ne berem ove malo. Lovi. Šta ima? Oh! Evo, jedan. Gledaj ga. Gledaj ovo. Ja vam prešao igru, cirati. A ovo je li trubo ovo? Pa šta? Evo šta ću? Današnji ulov nije bio nešto, ali može da prođe, da ne bude da smo išli bez veze, ovo je ovako malo na brzaka.